Doktore Jovanoviću, vi i ja se srećemo u nekoj drugoj atmosferi. Danas prvi put ovde. Drago mi je što mogu sa vama da razgovaram. Vi ste mlad čovek. Verujem da ćemo otvoreno govoriti o svemu onome što jeste, s obzirom na to da ponekada u nekim medijima se vaše izjave interpretiraju kako je u Pirotu sve u redu. Svaki drugi dnevnik na televiziji Pirot se pojavljuje kao grad koji je zagađen. U poslednje vreme veoma često dobijamo prigovore. Čak je jedan od naših sugrađana, odnosno čitalaca, pomenuo neke i privatne firme i one velike firme da zagađuju vazduh. Ja sam rekao, kad predveče izađem na kej da prošetam, osjeća se mnogo toga, ali šta vi ovde imate i šta možete da kažete narodu u onom smislu šta od podataka dobijate? Pa, naš zavod već dugi niz godina vrši monitoring kvaliteta vazduha u Pirotu. Dakle, parametri koji se prate na našim mernim mestima su sumpor dioksid, azot dioksid, koncentracija čađi, kao i sastav suspendovanih materija, odnosno sastav aerosedimenta. Suspendovane čestice PM10 i PM2,5 prate se na automatskoj stanici koju je Agencija za zaštitu životne sredine instalirala u dvorištu tehničke škole. To je ovo što mi imamo ovde na To portalu. su podaci kojima možete i putem vašeg portala da pristupite. Tu se daju dakle podaci u realnom vremenu. Radi se o satnim vrednostima za suspendovane čestice PM10 i PM2,5, kao i za koncentraciju sumpor dioksida koja se takođe prati. Dobro, vi ste lekar, pa ću vas u širem smislu, a specijalista za ovo. Šta od ovoga što vi merite je direktno opasno po naše zdravlje, a šta je ovo što meri EOS, kako se zove, s obzirom na to da se Pirot veoma često naslika na televiziji, a u nekim medijima vaše izjave kažu da nije strašno. Jel postoji kolizija između jednog i drugog ili ono što vi znate je tako, a ovo što oni znaju je drugačije? Parametri koje mi pratimo, pomenuo sam sumpor dioksid, azot dioksid, čađ, su usaglašeni sa važećom zakonskom regulativom. Dobro. Koju vi možete Koje da mi pratite? možemo dati, usaglašeno je sa propisanim vrednostima. Parametri koje prati Agencija za zaštitu životne sredine, Agencija, dakle, za te parametre daje podatke u svojim izveštajima. Godišnji izveštaj za 2021. nije gotov, gde se radi sveobuhvatna ocena kvaliteta vazduha, što je naravno i propisano zakonom. Dakle, samo Agencija za zaštitu životne sredine vrši kategorizaciju vazduha.